utakmica, bilo je šansi, ali niste se odljepljivali od 2-3 razlike. Pa danas smo malo zakazali, malo smo imali problem možda u napadu, malo sam još vruć pa ne znam šta bi rekao, točno precizirao, ali loše smo odigrali, izgubili smo i šteta velika za nas, ovo je veliki minus u nastavku borbe za Lige prvaka, ali šta je tu, je treba nadalje nastaviti igrati i boriti se. Povreme nismo se držali što je trener rekao, obrane da nam treba faul, agresivno nismo radili, išli smo samo na blokove. Drugo povreme smo se trgli malo i agresivno počeli zonu, ali nažalost to nije bilo dovoljno za pobjedu i za prolaz dalje. Pao si na parket, bilo je jako ružno za vidjeti, jel si bio u nesvijesti možda ili? Pa ne, nisam bio u nesvijesti, nego dobio sam udarac u glavu pa mi je trznuo vrat i isteglo se vjerovatno kao fizioterapeut, ali evo skupio sam snage na kraj izvući, ali žao mi je što nismo pobjedili jer smo se borili jako drugo povreme i sve, ali kažem, nije bilo dovoljno.